društveno smo odgovorni u više segmenata. Znači, najveća društvena odgovornost po nama to je poslovanje po svim zakonskim propisima, plaćanje poreza i kad smo već kod toga, kompanija British American Tobacco je samo u prošloj godini preko 280 miliona evra poreza i akciza uplatila u budžet Republike Srbije i smatramo da je to nešto što omogućava normalan razvoj zajednice u kojoj živimo, u kojoj na kraju krajeva žive naše porodice. Ali ono drugo što je bitno i o čemu je direktorka govorila sad, to su aktivnosti koje mi sprovodimo po pitanju društvene odgovornosti u raznim zajednicama, lokalnim pre svega, zato što želimo da pomognemo sredinama koje možda nemaju dostupnost svim izvorima finansiranja. Navešću samo primjer da smo tako prošle godine u Vranju, gde inače poslujemo naša fabrika, obezbedili renoviranje kompletno gradskog bazena gde stanovnici, pogotovo oni najmlađi, imaju priliku da poboljšaju kvalitet svog života. Isto tako je bilo i nakon razgovora sa predstavnicima Okružne privredne komore Pirota, sa predstavnicima Piroteksa, dogovorili su se da stvarno pomognemo na jedan možda mali način, ali ja mislim da je stvarno da je to nešto vredno, ne samo u finansijskom smislu, nego u smislu pomoći, inkluzije onih osoba kojima je možda i najteže i smatramo da na taj način podižemo stvarno kvalitet života i kulturni neki naš uspon, ne samo ljudi koji žive u Pirotu, nego uopšte u našem društvu. Tako da, vi ste nama zahvalili, a mi vama zahvaljujemo što radite stvarno jedan human posao i naša kompanija će uvek biti tu da pomogne, dakle, pojedincima, preduzećima, lokalnoj zajednici u onoj meri u kojoj možemo.